Samo sam želela da vam kažem jedno obaveštenje. Pošto sam saznala da je sutra nedelja, subota. Wow, ne možete ni vi da verujete, najverovatnije. Sutra radim u 24. Izvinite, 24 sat u autu. And my footy brother. Biće zanimljivo. Ne znam da li će da bude zanimljivo. I ako dođemo do 20 pratilaca na Instagramu i 10 pratilaca na YouTubeu, snimam pesmu. Odmah, samo mi vi u komentare recite ime pesme, ja ću da smislim tekst. Za mojim big brainom. I volao bi naravno... I volio bi naravno da se pretplatite, naravno da lajkujete video. Jer to donosi podršku meni i da, ili tako meni, tako vi mom kanalu donosite podršku, a sa svim tim i meni i dajete mi veliku podršku da nastavim da snimam. Hvala Bogu, sutra je subota. Danas ne moram da radim doma, danas je free day. It's free day. Znači, napite se, pozovite svoje devojke, recite im kako ste, baby, kako god. Zovite ih po nadimku, samo neka bude neki, da bude cutie, naravno. Onako god da znači, šta mislim. Ali naravno koji mogu više perverza. Ok, ne, izvinite, izvinite. I kao i uvijek. Šta? Tako je, I'm out.